do uveče Zrenjaninci su imali prilike da predpremijerno uživaju u operskoj predstavi Orlando. Da još uvek postoji publika u ovom gradu za ovakvu vrstu muzike, zabeležila je i naša kamera. U sredu uveče 28. oktobra Nova Beogradska opera u saradnji sa operom i teatrom Madlenijanum predpremijerno je u Kulturnom centru Zrenjanina izvela Hendlovu baroknu operu Orlando. Zrenjaninska publika imala je čast da ovaj spektakl vidi pre Beogradske i Novosadske. Baroknim orkestrom je sa čembala dirigovao Predrag Gosta iz Beograda. Već 17 godina radi kao umetnički direktor baroknog ansambla u Americi, dok je u Beogradu osnovao baroknu akademiju sa Marijanom Mijanović. Prošle godine osnovao je i novu Beogradsku operu. Opera Orlando Georga Friedricha Händla je jedna od njegovih, po meni, najboljih opera, napisane 1733. godine i doživjela je svoj nekako ponovno buđenje sad u 20. veku i naša draga kolegica Marijana Mijanović, koja je inače tu ulogu proslavila po celoj Evropi, čak snimila i DVD, zahvaljujući toj činjenici, a ujedno toj nekoj našoj ljubavi prema Händlu i projektima koje smo radili, mi smo se odlučili da postavimo upravo Orlanda. A ono što je specifično je da opera ima pet veoma, veoma snažnih karaktera, pet uloga, što omogućava da je dosta, da kažem, praktična, odnosno portabilna, da sa pet jako dobrih pevača, morate imati izuzetne pevače, vi možete u principu da učinite puno toga. Ima i većih opera i po 10, 12, 20 članova sa horovima, to, ali ova zaista ima pet sjajnih pevača i orkestar koji tu sve vreme prati. Čitava događanje, sve što događaju praktički po priči Ariosta, besni Orlando. Orlando je epska priča o neuzvraćenoj ljubavi, pitka melodrama u kojoj se prepliću elementi istorije, magije i antičkog mita. Orlando je general poznate Šarlemanove vojske koji se zaljubljuje u pagansku princezu Anđeliku. Nažalost, Anđelikino srce pripada drugom čoveku, Medoru, čiji lik tumači naša sugrađanka Dragana Popović. Pre svega moram da kažem da je u tom periodu kada je nastala ova opera bilo uobičajeno da žene pevaju muške uloge. Pa eto, i ja tumačim u stvari jedan muški lik i to mi je bio poseban izazov i jedan od razloga zašto sam prihvatila da tumačim uopšte ovu ulogu. Ono što je važno u ovoj operi je to što je ona u stvari sve vremenska, bez obzira što mi taj neki kontekst tadašnji i tu neku bajku koja ona nosi sa sobom, zapravo mi možemo da tumačimo na drugačiji način, kao što smo u stvari i uradili sa rediteljem u Beogradu. I meni je žao što u stvari zrenjaninska publika neće moći da je vidi to scenski. Mi ćemo to izvesti ovde polu scenski, odnosno koncertno više. Dakle, nema pravih kostima, nema scenografije. Žao mi je zato što su izmenjeni odnosi neki, ali suština je ostala ista, a to je da su nekakvi društveni konteksti svima važni i da se ljudi ponašaju u skladu sa onim kako se od njih očekuje da se ponašaju. A to je nekako poruka cele opere. Orlando se rastrzava između ljubavi i dužnosti, onoga što želi, onoga što mora i u svemu tome na kraju dobija, možemo da kažemo, neka vrsta, dobija nekog vrstu nervnog sloma. I čak ono poteže nož, pištolj, mač, želi da se bori, ali zahvaljujući magičnoj energiji, tu ima jednog čarobnjaka Zorastra i ljubavi koja uvek sve spaja, mi na kraju dolazimo do možemo da kažemo, happy enda. Ovaj umetnik osvrnuo se i na status opere u Srbiji danas. Opera u Srbiji je, kao što znamo, zastupljena i naročito je, možemo da kažemo, više centralizovana, dakle Beograd, Novi Sad, po mom mišljenju, ja sam dosta u inostranstvu, mislim da ono što fali je to je da u drugim gradovima, dakle i u Zrenjaninu i nekim
dakle, da ne spojim sa sve, dakle, manjim gradovima, ali opet veoma važnim, da opera bude prisutna. Znate, danas u Rusiji, recimo, ako već pričamo o tom slavenskom duhu, u svakoj, da izvinete, selendri, oni imaju i filharmoniju i opersku kuću. Dakle, bilo bi u Smederevu, bilo bi u Rumi, bilo bi u Srenjaninu, 3 komada. Ovo Hendlovo delo bilo je zaboravljeno gotovo 200 godina, sve do 1922. kada je ponovo izvedeno. Interesovanje za ovo scensko ostvarenje obnovljeno je sredinom prošlog veka i od tada je Orlando deo repertoara operskih kuća širom sveta. Nova Beogradska opera za cilj ima da obogati repertoar u regionu i omogući mladim talentima da svoje umeće pokažu na sceni. Ukazano poverenje su ovoga puta svakako opravdali. I pravo sa Ljubljanskog maratona kod nas u vikendicu stigao je atletičar Milan Delić. Milane, dobrodošao pre svega. Hvala lepo, bolje vas našao. E sad, koliko već prošlog vikenda, ali tako, održan je ovaj Ljubljanski maraton, ti si inače jedini Zrenjaninac koji je tamo trčao. Kakve nam utiske nosiš osim ove medalje koje si donao? Pa, jako lepe utiske, mislim, Ljubljanski maraton je u ovom delu Evrope jedan od najvećih maratona. Na startu trke je bilo negde oko 25.000 ljudi, što je po meni jako lep osjećaj trčati među svim tim pozitivnim ljudima i koji su došli sa istim ciljem da istrče neku svoju trku, ajde kažemo tako. Šta da kažem? Da li si prvi put učestvovao na tom maratonu? Da, ovo je prvi put na Ljubljanskom maratonu da sam učestvovao. Kaži mi, da li su postojale neke propozicije ko može da učestvuje ili je apsolutno mogao bilo ko? Ti si trčao polumaraton, je li tako? Da. Pa propozicije u principu ne postoje. Postoje da morate biti zdravi. Naravno, oni su to jako dobro organizovali, da vi prolazite neke, svih 25.000 ljudi prolazi neke ove lekarske preglede od tipa merenja krvnog pritiska, spirometriju, da ne bi došlo, da se smanji taj neki mogući faktor rizika, da. Od nekih povreda, kolabiranja i ne znam, nije. Naravno, morate imati 18 godina i preko 15 godine mogu da učestvuju momci i devojke, ali mora saglasnost roditelja njihovih. E sad, i ono što je poželjno, sad si utreniran, ili tako? Da si u formi, mislim, naravno, da možeš da trčeš. Naravno. Pa, u principu, svi ističe tu neku svoju trku, da li polumaraton, maraton, svi ističe sad neko ima ambicije da to bude u nekom A normi ili u B, ili neko jednostavno samo da ističe svoju trku, da jednog dana kaže ja sam ističao, da ima neki motiv ili postoji. Baš to, koji je tvoj motiv konkretno bio da istrčeš ovu trku, a i sve koje trčeš? Šta te to vuče? Pa pre par godina sam ja sasvim slučajno sa nekim prijateljima pričao koji su isto tako krenuli sasvim naivno i onda su ušli u čitav taj svet trka i trčanja i uopšte maratona i s njima sam krenuo, prvi put sam se pojavio pre 6-7 godina na Beogradskom maratonu gdje je to bilo onako čisto, eto, otprilike tako, samo da istrčim i istrčao sam, ajde kažem, prva trka, ne znaš ništa o tome, i kasnije upoznaješ ljude, čuješ neke nove savete, sve što je dobro i pametno da što bolje i što brže istrčiš tu trku. I sad u Ljubljanu sam otišao, da kažem, dosta pripremljen s tim što sam otišao sa povredom. Mislio sam da ću istrčati ispod 1.30, nisam uspeo, bilo negde 1.36, 37, zavisi od merenja. Ali si osvojio, je li tako, 11. mesto među učesnicima iz Srbije? 11. mesto među učesnicima iz Srbije, da. Što je veliki uspeh. Pa naravno, i za mene i lično, i moram da istaknem da nismo, da je veliki broj ljudi koji su otišli iz Srbije, bili smo treća zemlja po učešću na Ljubljanskom maratonu po broju učesnika, imali smo samo 2 profesionalca, znači ljudi koji stvarno trče među elitom, ostalo su bili svi ljudi poput mene. Što je negde meni... Više rekreativci. Rekreativci, a koji to rade ozbiljno. Mislim, ajde sad da kažem ozbiljno, negde im je to neki light motiv u životu i nešto ih vodi i nalazi negde tu svoju neku smirenost u tom trčanju. Da. A kako se ti pripremaš, to me zanima, za ovakav maraton? Da li redovno si utreniran?
Šta radiš? Koliko trčeš ovde, pretpostavljam? Pa da bi, ajde da kažem sad, da bi istračao neki polumaraton, vi nedeljno morate istračati neki 60-70 km. I nekih 10 km brzinskih, znači, istračavanja u toku jedne nedelje. Da bi bili pa nije malo. Nema, znam primjer, što u Zrenjaninu fali, nema Zrenjanin neku infrastrukturu i staze gde bi, ajde da kažem, gde bi mogao se odvijati adekvatan trening, ali ne želim se. U principu ja trčim u zoni prema Ečkoj, toj industrijskoj zoni, gde mi je sasvim dobro pogodim, godim i ta kilometraža i mogu negde da merim svoje vreme na toj ruti. A brzinske istračavanje radim u Šćeranskom parku. I to tokom cele godine konstantno ili imaš neki pojačan trening pred samu trku? Pa pred samu trku se smanjuju treninzi, zato treba da se malo odmore mišići, a do trke tu se nedelju dana do pred trku morate biti da kažem, maksimalno spremni ako ne dođe do nekih povreda ili ne znam, nije nečeg sličnog, do pucanja mišića, istignuća ili tako to. Da li ti se desilo neka tako nezgoda, slična, da li zdravstvena, prilikom trčanja? Ne, pa nisam imao s tim što se javljaju neke povrede prilikom trčanja, tetiva, imam tu povredu tetive koju vučem već neko duže vreme, pa vidjet ćemo sad posle 22. i 23. trebao bi da napravim neku malu pauzu, da se odmorim. 22. je maraton u Odžacima, koji bi trebao da ispratim iz određenih razloga i da podržim ljude i entuzijaste isto iz tog mesta koji su došli na ideju isto da naprave svoj maraton. Ove godine će to biti u Odžacima prvi maraton i tako da neki ljudi poput mene isto složili smo se pa ćemo... E sad imaš i jednu lepu ideju, a to je da Zrenjanin dobije koliko možda već od sledeće godine svoju trku. Pa da, sa ljudima i prijateljima koji me podržavaju u svemu ovome i isto su entuzijasti kao ja u celoj ovoj priči. Pokušat ćemo da Zrenjanin dobije neku svoju trku. Ako bi uspjeli, naravno, da to bude polumaraton, neka trka zadovoljstva, pošto ne znam sad koliko Zrenjanin ima mogućnosti za maraton i infrastrukture, ali bi želeli, ako uspijemo, nadam se da ćemo moći ko ljudi dobre volje da nas razumeju i shvate u celoj toj našoj priči. Jer kad mogu da imaju drugi, možda i manji gradovi nego Zrenjanin, zašto ne bi mogao i Zrenjanin? Pa naravno, to je ono što negde i mene vodi da, ne znam, Sombor, Odžaci i još neki manji gradovi, Kula, imaju, govorim sad dalje za Vojvodinu, imaju svoje trke i uglavnom su to sve polumaratoni, to sve manja mesta, ali što da ne, jer okupiti veliki broj ljudi i mlađih i starih, jer jednostavno nije to samo trčanje kao trčanje vid nekog sporta, nego jednostavno dobijate neku zdravu naciju, zdravu sredinu i dajete podstrek mlađim generacijama da krenu da se bave sportom. Da li ste nešto već uradili po tom pitanju ili još uvek to sve samo na nekoj ideji? Pa projekat je za maraton, u stvari za trku, dajde kažem, uslovnu trku, projekat je pri kraju. Mi bi u januaru trebali da se obratimo Sportskom savezu grada Zrenjanina sa tom idejom i sa tim projektom. Ostalo je sve na njima, da neko to donese zvaničnu odluku, da li to može, ne može. I ako kažu da može, onda je naravno na nama, ljudima oko mene, prijateljima i ljudima koji me podržavaju, da dođemo do nekog novca, sredstava, jer nije to baš samo organizovati, treba tu dosta sredstava. E sad ja verujem da ko je trebao čuje ovaj razgovor, može se javi naravno da vam pomogne. Sad, osim trčanja, ti si i alpinista. Da. Kada si skoro imao neki alpinistički poduhvat? Pa nema, ove godine smo samo bili na nekom učešću, nekom boulder maratonu, sad ljudi koji se bave ovim free climbingom, ajde kažemo, će razumeti šta je to. Bilo je neka organizacija nešto u Vršcu, oni su dobili neka sredstva, pa su na njihovim obroncima Fruške gore, tamo gde imaju te stene, pravili su, radili su penjavište, to je bilo u sklopu njihovih vršičkih tih dana i dana grođa, kako se već zovu, pa smo, ja i još neki moji prijatelji, učestvovali na tom revijalnom kao takmičenju, ajde kažemo, u nekom sportskom penjanju. To su visine do nekih 15-20 metara, nije nešto pretežano.
to je bilo jedino što sam ove godine išao, pošto sam se spremao za još neki maraton, tako da više sam se bio posvetio. Nisi imao još uvek prilike u inostranstvo, tako da se baviš alpinizmom? Da li je u planu možda? Pa u planu jeste. Bilo je nekih najava za ovu godinu, za Austriju, za Glos Glotner, ali vidjet ćemo još, kažem, imam povredu neku koju moram da u što skorije vreme da rešim, tako da to mi zadaje dosta problema i prilikom penjanja i naravno prilikom trčanja. Dobro, mi ti želimo da sve to saniraš što pre i da nastaviš da budeš ovakav entuzijasta kada je sport u pitanju. Hvala ti puno na ovom razgovoru. Hvala vam. Kompanija DM otvorila je svoj maloprodajni objekat u Aviv parku u Zrenjaninu. Na sam dan otvaranja gošća je bila glumica Nina Janković, koja je istovremeno učestvovala i u humanitarnoj akciji. Naime, sav novac koji je prikupljen u roku od sat vremena biće dodeljen porođajnom odeljenju Zrenjaninske bolnice. Velika posećenost od prvog dana otvaranja DM objekta u Avi parku u Zrenjaninu tokom celog dana dovoljan je pokazatelj koliko je potrebna bila ovakva prodavnica. Značajni popusti u prvim danima otvaranja dodatno su privukli mnoge kupce. DM u Srbiji postoji od 2004. godine u 22 grada i sada već 62 filijale. Našim kupcima nudimo veliki izbor proizvoda iz asortimana nege i lepote, nege beba i svega onoga što je neophodno za čišćenje domaćinstva. Osim velike ponude raznih robnih marki, DM je posebno ponosan na preko 3000 proizvoda privatne robne marke. Ono što bismo takođe istakli je da imamo u Srbiji jedno od najvećih ponuda organske hrane. Na površini od 434 metara kvadratnih nalazi se više od 12.000 proizvoda najboljih svetskih proizvođača. Prilikom svakog otvaranja novog objekta, kompanija DM Drogerie Markt značajna sredstva izdvaja u humanitarne svrhe. Ova praksa je nastavljena, pa je tako i ovaj put bilo u Zrenjaninu. Poznata ličnost koja je podržala humanitarnu akciju bila je poznata glumica Nina Janković. Ona je izdvojila svoje vreme kako bi radila sa kupcima i pomogla zrenjaninsko porodilište. Pre svega to da kažem da mi je drago što sam deo ovoga, pošto sve što ima veze sa ovakvom vrstom kao humanitarnog rada i sve, ja stvarno volim da pomognem, pogotovo eto kad je u pitanju bolnica, porodilište i to sve, stvarno mislim da tu i najviše treba trenutno ulagati. Treba svako ko ima mogućnost, želju, volju, da uvek treba nekako i vremena pre svega, da treba nekako pomoći. Sad, na koji način to sam neko odradi, da li je to eto, raditi sat vremena za kasom, ili je, ne znam, sam da osmisli kao Miloš Biković u jednom trenutku, što je preko Twittera osmislio pa je organizovao hranu, garderobu, sve za dečije prihvatilište. Tako mislim da, eto, da uvek može da se nađe volja. Evo sad Viktor Savić i Aca Radojičić, što su za svog i prijatelja i DJ-a organizovali žurke, pa tako su prikupljali novac. Ja mislim da stvarno može. Znači, nije teško biti poznat i human? Pa nije teško, da. Za to uvek može da se nađe vremena, to je neko moje mišljenje. Sad ti odazivaš i na slične akcije? Da, uvek. Je li teško raditi za kasom? Za kasom? Pa da, nije lako, baš preznojila sam se. Ali nekako uđeš brzo. Dobro kad ne moraš ti da računaš sve, pošto u tom trenutku da, ne znam, da pogrešim ili da vratim neko manje kusur, mislim da bi se ocekla. Ali sve kompjuter radi za tebe, tako da je u tom smislu lakše. Nije teško biti human. Svako može da pomogne ako želi, ima dobru volju. Savremeni načini komuniciranja sa kupcima putem društvenih mreža su od izuzetnog značaja. Otvaranjem objekta je ujedno uslišena želja mnogim kupcima. Na ovakav način oni neće morati da idu u drugi grad kako bi kupili željeni proizvod.
Za sam kraj bismo pozdravili naše verne fanove sa Facebooka i pozvali ih na otvaranje naše DM drogerije u Zrenjaninu u sklopu Avi Parka kako bi u naredna tri dana iskoristili popuste koje smo pripremili za njih. Za sat vremena koliko je trajala humanitarna akcija prikupljeno je 70.000 dinara. Ali je ova suma uvećena od strane ove značajne kompanije, pa je ukupan iznos koji će se donirati porodilištu 100.000 dinara. Na taj način će se pomoći rad ovog značajnog odeljenja opšte bolnice u Zrenjaninu. Navikli ste da već decenijama unazad pozorišni klub Zeleno zvono svojim posetiocima obezbeđuje pre svega dobar provod, tako će svakako biti i u narednom periodu u toku novembra meseca, a više o tome reći će nam naš današnji i gosta i domaćin, pre svega Branislav Grubački, Guta. Guto, pre svega hvala vam što ste nas danas ugostili ovdje. Pa hvala te, Lizi Santos, što prati događaje Zelenog zvona i poslednje vreme, pogotovo što pušta filmove koje smo mi snimili na našim događajima. Pa novembar mesec je vrlo zanimljiv u Zelenom zvonu, zaista novi optimizam kao pokret koji se proširio zaista i van granica naše zemlje. Naime, mi smo se vratili iz Beča pre neki dan sa svog najznačajnijeg projekta Vojna Recommended, se ipak vraća u Zrenjanin i u matično Zeleno zvono. U Zelenom zvonu u novembru mesecu se očekuje vrlo interesantan program. Niz tribina, promocija, muzičkog programa, nešto što nikad nije bilo, nešto što se ponavlja zato što ljudi očekuju, ali ja ću samo taksativno navesti najznačajnije stvari. Naime, mi već u ponedeljak, znači 2. novembra, imamo promociju knjige Bore Otića Širom sredom. Naime, autor kultne emisije Pretkazanje je napravio knjigu i o tome sa tekstovima koje je objavljivao u Novosadskom dnevniku, i jedno vrlo ekskluzivno izdanje će biti promovisano u 19 časova 2. novembra. Biće gosti izdavač Zoran Kolundžija, biće Pero Zubac, veliki pesnik naš, biće naravno i sam autor i neki njegovi gosti, sviraće melemi, malo će biti vina koja će se podeliti gostima i tako dalje. Tako da je to za početak novembra, mislim, sasvim adekvatno. 9. novembra imamo veliku tribinu koja se bavi duhom Palanke i fašizacijom društva. Naime, na Svetski dan borbe protiv fašizma i antisemitizma mi godinama pravimo tribinu koja se sa tim nazivom. Ovog puta će biti i izložba jedna o poslednjem odredištu Auschwitz. Naime, ona je izložena u Istorijskom muzeju Srbije do jula bilo 2015. godine. Mi ćemo to ovde promovisati. Biće nam razni gosti koji će govoriti na tu temu, od Jelene Bogavac, rediteljke, Olgi Emanojlović Pinter, istoričarke, biće tu Marinika Čobanov, pokrajinski sekretar za sport i omladinu i drugi. Takođe, moram da kažem da jedna od važnijih stvari koje mi radimo, to su humanitarne stvari. Znači, na 5. decembra Međunarodni dan volontera, Svetski dan volontera, mi ćemo napraviti humanitarnu akciju Dobrovoljno davanje krvi, Uključi se, pomozi 7. Tu ćemo suminirati utiske. Vi ste i ranije organizovali ovakve akcije. Da, ovo je 7. put vi ste pratili, to je meni zaista... Koliko su se naši sugrađani do sada odazivali? Sličem reći, mislim, 10 donorske kartice je bilo pre naše akcije, sada ih ima preko 200 u Zrenjaninu. Znači, preko 400 ljudi mislim da je dalo krv i tako dalje. Tako da ljudi izgleda vole na ovaj način kako mi to promovišemo. Zaista, ja sam i razne među vremenu dobio u tom smislu priznanje za afirmaciju tako nečega na nivou pokrajine i republike same, zato što svako uključivanje u ovakvu akciju je dobrodošlo, a pogotovo ako se radi iz neke potpuno off pozicije koja do sada nije bila
rađena i makar u našem gradu. Takođe ćemo 10. decembra na Međunarodni dan ljudskih prava promovisati novog dobitnika Dobar primjer mnogo optimizma. Ko će to biti, čućete 9. novembra. Što se tiče tog muzičkog dela koji je isto... Koji je uvek i prisutan. Jeste prisutan, znači to je taj uslovačeno zabavni deo, mada se mi trudimo da i ta zabava ima neki karakter nečeg višeg u odnosu na prostu zabavu. Ja ću reći samo da 7. novembra svira grupa Plavi ptičić koja svira rock 70-ih i 60-ih, znači jedna super grupa, grupa koja je sastavljena od članova grupe Veliki prezir, Party Breakers, Jarboli i tako dalje, znači oni će svirati nama 7. novembra, 8. i nešto već raspravljeno, ali eto prosto i ovima da ne pomenemo, Mirjana Dunjanin koncert, znači jedne sarajevske umetnice, fenomen jedan što se nas tiče, nikada nije bilo da za dva dana se prodaju sve karte, potpuna pomama u celom regionu je za tom umetnicom, zašto vidjet će se nadam se i na vašoj televiziji. Onda Guitar Arts Festival koji vi pratite ima završnicu ovde, 12. će biti, odnosno 14. novembra će biti završnica ovde tog Guitar Arts Festivala, jedan trio će se odsvirati, koncert. 21. nam puštaju muziku Srđan Todorović i Uroš Đurić, znači Anđeo i Đavo iz Mi nismo anđeli. Dobra kombinacija. Znači, oni gde god puštaju muziku, kaže da je to potpuno ludilo. Mi, eto, imamo priliku da prvi put ugostimo tako dva umetnika, multimedijalna umetnika. Srđan je, znamo, svirao i bubnjeve u Ekaterini Velikoj, Uroš je gitarista, sviraju u raznim bendovima, oni njih dvojica, šta će nam puštati, to ćemo videti, očekujem vas. Gift kao jedan fenomen, cover fenomen što se tiče nas. Gledajući ove emisije, su imali prilike da vide, zaista da je bilo, mislim, nevjerojatan broj ljudi dolazi na njihove koncerte, oni su 28. novembra, znači s njima ćemo ući u 29. novembar, a na Dan Republike, jel tako, ćemo ipak napraviti jedan potpuno ekskluzivni koncert, naime s nama će biti, počet će turneju svoju, svog alboma Mostovi, Rundek i njegov Cargo Trio. To kupujte karte što pre, zaista ako je suditi po Mirjani Dunjanin, zaista mnogo ljudi za tu vrstu muzike i za tu vrstu zabave je zainteresovan. Rundek je uvijek bio rasprodat i tako dalje, tako da očekujemo i sada ekskluzivno, znači turneja počinje 29. novembra, nedelja 29. novembra, počinje se iz Zrenjanina, pa eto, nemojte propustiti to. Hvala. Hvala i vama. Toliko od nas u današnjoj vikendici. Nadam se da vam je prijelo druženje sa nama ovde u pozorišnom klubu Zelena zvona. Vi obavezno ostanite uz program Televizije Santos, a ekipa ove emisije vas sledeće nedelje očekuje opet na nekoj drugoj lokaciji. Prijetno večer!